Pa svima Supreme Nexus ovde, samo kratak update. Želim da vas obavestim da je danas poslednji dan za naručivanje Tibers majica, svetleće Tibers majice. Znači imate fore još večeras, ko naruči dobija majicu za desetak dana, ko ne naruči, ko zna kad će biti opet, jeli? Tako da požurite, javite se, imate Skype SN majice, tamo možete dobiti neke informacije ako vam hitno treba ili kako da platite sve osa što ga zanima. Javite se brzo, kako izgleda Tibers majica ako neko nije video, mada svi živi nose Tibers majice, kače po Instagramu, po Facebooku, pa ovo, pa ono. Znači, napred ogroman Tibers, grabi, izlazi iz vatre, na ramenu imate Supreme Nexus logo, i on svetli, Tibers su svetle oči, svetle bukandže, svetli vatra, znači tinja, buklja, i na leđima imate ogromnu kandžu koja isto svetli noću, i ova brutalna naranđasta boja, jako je loša kod mene neka kamerica ovdje, ali se ne vidi, ali to fluorescentno izgleda noću pet puta bolje. E sad, znači svetleća je majica, ali svetli ko reflektor, neće vam ono da žmurite kad budete gledali u nju, već i sijava, kao one zvezdice noću što su se lepile i onaj mjesec na sobi, ono kad spavate, pa noću plafon sija. E, tako sija. Pored Tibers majica, znači postoji Supreme Nexus majica, ja sam ovdje stavio tri boje, međutim vi možete kupiti koji god boju hoćete. Napred Supreme Nexus je li glava, na ramenu imate logo, ovdje se ne vidi na slikama, i nazad potpis Supreme Nexusa i ovo kao mali ukras. Jako lepo izgleda, ne dolazi ova tetovaža uz majicu. I možete da uzmete bilo koju boju, većina ljudi je naručila baš ove boje, crvenu, plavu i naranđastu. Možete uzeti koju hoćete, može kiwi žuta, može limun zelena, može kunkva naranđasta, može nebo plava, može koje god hoćete, slobodno tražite koju želite. A Tibers, nažalost, zbog tog svetlećeg efekta, dolazi samo u dve boje, znači ili siva ili bela. Imate fore još večeras, nemojte posle ove sve noći da kupi majicu, sad ili nikad, nema više, idemo. Rokaj. Tako da, to je to, poslije će izaći jedan jako interesantan klip, ima malo da se flamujete, bit će zanimljivo, bit će ludnica, pokrećem neki novi projekat, ostavit ću vam link od sajta, da, za majice, da vidite još sve neke informacije, koliko košta, šta, kako piše u evrima i u dinarima, i oko poštarine i oko sve ostalo, može ako ništa iz Srbije. To je to, znači večeras ko naruči, sutra mi poručujemo u štampari, štampaju se za desetak dana je kod vas, čim se završi, odmah stižu. Tako da, to je to, naručite majice, ko želi, ko ne želi. Ništa, klip izlazi za nekih 2 sata. Vidjet ćemo se. Ćao! Hej, pazi se! Za njega je kasno, ali za vas nije. Tibers ponovo hara gradom. I jedini način da zaštite na njega je Tibers majicom, koja također svetli u mraku. Pored nje Tibers toleriše i novu SN majicu. Naručivanje samo ovog leta. Ko zna kasnije, morat će da jede drogu da bi svetlo u mraku kao Tibers. U svaku naručbenu dobija se i specijalni poklon. Više informacije na ovom linku ili u opisu snimka.